Dugi niz godina se u našoj zemlji živi jako loše. Predugo. Sve stranke su se zmenjene na vlasti i rezultat je manje više uvek isti. Uvek slušamo istu rečenicu. Nema novca da se uradi nešto više. Postavlja se pitanje, a da li nešto može da se uradi u jednom jedinom danu? Jednim jedinim glasanjem, podizanjem ruke ili pritiskom na taster u Republičkoj skupštini? Mi kao zelena stranka znamo da to može. I mi ćemo to uraditi. Imamo čitav set zakona i čitav set ideja koje možemo sprovesti u jednom danu. Bilo bi najbolje krenuti pre svega od onih ljudi kojima je pomoć najpotrebnija, a to su oni koji su bolesni. Najpotrebnija je pomoć bolesnima i njihovim porodicama. Oni su iscrpeli praktično sve ono što klasična medicina i opšte prihvaćena medicina nudi i daje kao mogućnost i veoma često se okreću alternativnim metodama. U tom okretanju alternativnim metodama veoma često se susreću sa ilegalnim tokovima i ilegalnim nabavljanjem raznih namirnica ili biljaka. I tu dolazimo u stvari do biljke koja se zove konoplja ili kanabis. Biljke koja je prihvaćena u velikom broju zemalja u Evropi i u svetu i medicinska upotreba te biljke je legalizovana. Kod nas nije. Iako smo mi mnogo siromašnija zemlja, iako mnogo živimo u težim i u lošim uslovima, kod nas se građani muče i nabavljaju po basnoslovnim cenama, rizikuju, zato što se praktično to nabavlja kroz neke ilegalne tokove, verovatno tu postoje razni lobiji i razni interesi, nećemo ulaziti u to, ali u svakom slučaju mi smo spremili čitav set zakona u saradnji sa svim relevantnim udruženjima koje se bave tom tematikom, koje su nas podržale u ovoj priči sve snage. I ja sam siguran da ćemo praktično dolaskom u poziciju da izglasamo to u Republičkoj skupštini, potpuno promeniti živote velikom broju ljudi koji imaju probleme sa teškim bolestima. Mi kao Zelena stranka okupili smo oko sebe veliki broj mladih, talentovanih ljudi. Veliki broj stručnjaka iz raznih oblasti. Ljude različitih profila. Nezavisne intelektualce, profesore fakulteta. Kada čovjek razmisli i kaže nema za koga da glasa, to zaista ima smisla. Praktično smo sve probali. Ja vam kažem, imate za koga da glasate. Potrebna vam je vaša podrška da bismo sve ovo sproveli u delo. Glasajte za nove ideje i za nova lica.